Donji deo Crnogorske ulice je pravo vranjsko sokače. Mesta ima za prolazak samo jednog vozila, što poprilično otežava radove vodovodu. Ipak, za sada sve ide po planu. Radovi idu po planu, sve se radi po projektnoj dokumentaciji, za sada nema nikakvih problema, građani sarađuju. Prvih nekoliko dana je bilo nekih problema između građana i nadzornih organa, ali sada je sve sređeno. Nema, sa ljudima nema, ovde nema ništa. A tamo sa ovim ljudima niko ništa nije rekao. Nema problema. Ne. Recite mi šta vi mislite, ovde da li će biti izlivanje ili ne? Oni se boja da nema pad. A valjda to stručnjaci radi, ne radim ja što ja ne razumem. Valjda neki pad ima. Cilj je da se stigne do gornjeg dela Crnogorske ulice, gde oko 200 domaćinstava nema priključak na kanalizacionu mrežu. Zato je potrebno da se sa mrežom siđe u korito reke. Ostalo je još nekih 100 metara, onda se radi prelaz ispod gradske reke, pa još stotinak metara u Otona Župančića. Je li to teško kada kažete to prelaz ispod gradske reke? Će to biti vrlo naporno? Vidjet ćemo. Hoće. Šta kaže? Biće. Vaša struka šta kaže? Biće naporno, ali radit ćemo po planu. Jeste to ide ispod korita reke? Da. U vodovodu kažu da će tokom izvođenja radova izaći u susret svim građanima kojima je nešto potrebno. Bilo da su u pitanju priključci ili propusti. Ovo je prilika da se sve uradi kako valja.